već tradicionalno mi organizujemo humanitarne akcije pred novogodišnje i božićne praznike. Imali smo skupljanje dobrovoljnih priloga ranije u prethodnim godinama za školu u Strelcu kod Babušnice, za decu koju je potrebna pomoć takođe. Ove godine smo odlučili da pomognemo Mihajlu, dečaku našem sugrađaninu iz Pirota, kojem je potrebna pomoć oko lečenja. Deca su iz škole u radionicama pravili pekarske neke proizvode, to jest ukrase, suvenire od testa i medenjake u radionici kod našeg socijalnog partnera Nugateline, koja se bavi izradom torti i kolača. Mlečne proizvode u mlekarske škole svi poznaju već veoma dobro. Ovo je nešto drugo što mi radimo takođe u školi, u pekarskoj radionici. Hteli smo da na neki način doprinesemo opet, da pomognemo koliko možemo. Evo još malo, pa završavamo akciju, već smo dosta dugo ovde, malo je hladno, pa možda nije bilo toliko puno ljudi. Svakako mi u našim prodavnicama u gradu, u prodavnicama mlekarske škole, imamo postavljene već kutije za dobrovoljne priloge, pa svako ko se vrati da kupi nešto od naših mlečnih proizvoda može da ostavi dobrovoljni prilog.